A ostanulo chi mi? Misliš ostarila ki ti, Đoda? Ja nisam ostario. Pa nisi baš mnogo. Ti si sirolak, ali tu si negdje. Ma šta kažeš, bre? I mi ćemo tako za neku godinu. I nas će sve višnji da poseče i da se strpamo u neku rupu. I to ti je. Radašine, tebe ima koji da zatrpa i da ti okadi grob. A mene nema. Ja sam rekao popu Đorđu, nisam napisao, ali sam mu rekao moj testament. Onaj kućerak što imam ću da poklonim crkve. A on je obavezan da me sarani. Ne mora da kupuje sanduk. Neka uze neki veći džak ili neku sargiju, neka me mekne i neka me rgne tamo u rupu. A ako ga ne mrazi, neka peva malo i neka me okadi. Čuda, zajebavaš, a? Došao si da mi pričaš kako tebe ne treba sanduk, kako će te metu u sargiju da te rgnu u raku i... Znaš koliko to mene interesuje? Pa nisam došao za to. Ma da si došao za pivo, ja nemam u kući, ajde imam i da bi ti dao. Ma nisam ni za to došao. Šta me bre brigaš kako će i šta će da bude kad ja umrem? A mene to ne interesuje uopšte. Kad ja sklopim oči, ja više niti ću da čujem, niti ću da vidim šta se radi ovde po Vajavlije. Kako je krenulo, svašta može da se desi. Radašine, nego... Šta? Pratio me pop Đorđe i rekao ako možeš večeras obavezno da ideš kod njega, ima nešto važno da razgovara. Šta da se razgovara? Ne znam, ništa mi nije rekao. E, a... Znaš da je Jakoje dotero kioz za lutriju? Jes, u petlog se već prodaje lutrija. A je znaš koji će da dobije, mislim, koji će da pobedi? Kuj? Pa, ja. Omanjio sam pivo. Evo, kupio sam jedan listić.